žica, grma mi se kapanica. Žica, grma mi se kapanica. Alo ljudi, jeste ludi, ugasite sreću. I jedan niko na vidiku, poljubiti neću. Svaka se naša, voli tamburaša. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videu vidjet ćete skidanje ovog mog mikro-makro ogleda gdje imamo 17 hibrida i jedan kotobanjac. Uživajte! Svaka se naša, voli tamburaša, a verdaša je cura iz naša. Žica, grma mi se kapanica. Žica. Mogli ste ranije vidjeti kako izgleda ovaj mikro-makro ogled. Mire je sada uradio pripremu za žetvu, skinuli smo sa svakog kraja po 17 metara da bismo imali pravac dobar. Mire je sada lepo ovo pripremio i krenut ćemo sa radom. Postavit ćemo dve vage, jednu s ovog kraja, jednu s onog kraja. Tamo će Mika snimati, ovdje ću ja snimati. Vidjet ćete sve koji su hibridi, koje su vage da bismo malo ubrzali sa radom, a bitno nam je da uradimo pravo poređenje hibrida u ovakvim uslovima. Ovdje vidite, postavili smo normalno ove papuče, postavili smo vagu i polako krećemo. Mire je krenuo prvi hibrid DKC 5075 koji je po meni sigurno u top 3, pa ćemo da vidimo kako će da bude. Uglavnom, vrućina je velika, 36 stepeni, baš je gadno, ja sam se razboleo, ali valjda ću izdržati. Na početku, evo, Mika i ja imamo neku prognozu. Mika je prognozirao da će pobediti Pionir 9911, ja sam dao prognozu za dva najbolja i dva najgore hibrida. Po meni najbolji će biti 5075 i 5068 Dekalb, prvo i drugo mesto, sad možda 5068 pobedi, nisam siguran, ali moj neki favorit je ipak 5075. A što se tiče dva najgore hibrida, to uopšte nema dileme, to možete vidjet ćete i u snimku dronom, znači NS 5760 to ništa ne valja i ovaj kotobanjac naravno. Sad, evo sad ćemo da nameštamo vage na ovoj strani. Tamo na onoj strani smo namestili već Radoslavu. Mire započeo ogled, sad će tamo da kipuje, to ćete vidjeti. Pa u povratku kipuje s ove strane. evo ga, Mire stiže sa prvim hibridom. Evo, DHC 5075 je urađen. Težina je 1850 kg. Sa nama je Vanja iz firme Bayer i krećemo znači od ovog prvog hibrida. Sad ovdje verovatno na ovu njenu listu neće moći svi da stanu i ovi konkurentski, ali krenut ćemo. Može. Može, gdje hoćeš? 1850, znači. Šta je prvo? DKC 5075. Da. Vaga je nameštena. Evo, Mire kipuje prvi hibrid kod mene.
1655. 1655. Evo, 1660 ili malo pre bilo 55. To je dekal 5068. Mire nastavlja dalje, pa kipuje kod Radoslava. Evo ga, Mire stiže sa 9911 Pionirom. To je inače nekoliko zadnjih godina bio najprodavaniji hibrid u Srbiji. Evo vidite, čim ima u headeru kukurzovine, znači da je pomalo polegao i on popadao. Jako slabo nešto ove godine i prošle godine svi hibridi podnose ovaj vetar. Tako da nije ni sa ovim neka velika razlika. Kreće dalje, radi 93.00, mi čekamo da nam Mika javi DKC 5068, 9911, 1776 kila i sada će nam to izračunati Vanja 10,1. Dobro, i dalje odličan prinos, ali iskreno ja sam ove dva dekalba i ovaj Pionir 9911 očekivao preko 11 tona, ali verovatno je u ovom delu ipak bilo malo manje kiše. Uglavnom, nastavljamo dalje. Sremačko je selo malo Koravnica, tu potočiš tu šumica i lepa Sremica. Sremačko je selo malo Koravnica, tu potočiš tu šumica i lepa Sremica. Tamburica svira, kolo sitno veze, tu su momci, tu devojke i sremačke čeze. Tamburica svira, kolo sitno veze, tu su momci, tu devojke. Mika je javio DKC 5068, 1655 kg, 9,4 tone po hektaru. Njemu očigledno nije prijala ove vrućine i verovatno ga je da li u oplodnji ili u nekom nalivanju zrna malo opeglala vrućina. Tako da moj inače treći najbolji hibrid ikada, koji drži treći najbolji rezultat svih vremena sa nekih 9,3 tona po jutru, ovaj put nije me obradovao. Za sada moj lider 50-75 da će pobediti, za sad vodi. Sremačka je svaka cvećem okićena, peškirima, srsanima i lepim momcima. Sremačka je svaka cvećem okićena, peškirima, srsanima i lepim momcima. Tamburica svira, kolo sitno veze, tu su momci, tu devojke. Evo ga, Mire stiže. Kipuje. Evo, možete da vidite 1530 kg, da upišemo 1530 kg. A sad ćemo da pogledamo koji je to hibrid. Ajde, šta se opet? Znači ovo je Radoslav, pa je ovo bio moj dekal, pa kod Radoslava Pionir, pa ovo sad kod mene Pionir 93.00. Kako Tanjug javlja, to jest kako Mika javlja, Pionir 93.00, 1530 kg, 8,7 tona po hektaru.
sad bih vas molio da, pošto ako ja budem počeo ovdje da mračim nešto u klipu, pošto sam ja očekivao veće prinose, da ne bude opet onih komentara i joj šta si nezadovoljan, ljudi vršu 500 kila i to. Ja sam stvarno na ovoj njivi očekivao da nijedan hibrid neće biti ispod 9 tona, a očekivao sam da budu prinosi nekih hibrida i preko 11 tona. Tako da, kada ja tako neku lošu procenu napravim, naravno da se razočaram. Uglavnom, nastavljamo dalje. Mire trenutno vrše KVS Kašmir. KVS Kašmir. Kašmir je malo popravio se. 1626, tako? Da. To je 9,3. Vidite, prinos Kašmira, vrlo dobro. Inače i on je u zadnje 2 godine imao tendenciju padanja na ovim vetrovima, međutim ovdje izgleda sada ipak ga je zaštitili ostali hibridi oko njega, ili je vetar pošto je vetar duvao od zapada ka istoku, a tako stoji njiva, možda ga zbog toga nije srušio. Sremačke čeze, tamburica svira, kolo sitno veze, tu su momci, tu devojke i sremačke čeze. Sremica je svaka dobra, s njom se Srem ponosi, kogo... To je to. Da vidimo šta vaga kaže. 1540. 1540. To je KVS Advisio. 1540 kilograma. Manja, dobra je, s tobom nećemo ti smanjivati. Dobro, dobro. Da, a koja je koliko je kod vas imao kod vas je bio Kašmir, koliko je on imao? 1600 i nešto. Imate sve bolje, svi hibridi su kod vas bolje vagnuli. Da. A ovdje kod nas svi manji. Pa šta da radiš? To garant je gora naštelo ovdje nešto, sad kad dođe mas, sad kad vagne 2 tone kipovanje. Dobro. Ajde, čao. Ajde, čao. Evo ga, Mire stiže. Nataša će upisati KVS Advisio. Mire stiže s ovim Korintosom, pa ćemo da vidimo kakva je tu situacija. Znači, Syngenta Korintos. Evo, Korintos 1672 kg, 9,5 tona po hektaru, znači odlično za sada Syngenta. Iznenađuje za sada. Ovaj ogled bi mnogo precizniji bio da je rađen kada je najniži hibrid imao recimo 14 vlage, najniži s vlagom, a ovi ostali veći, tu bismo dobili neke rezultate koji bi bili, što se tiče vlage, merodavni. Ovako radimo kako moramo. Evo ga, Mire stiže sad kod nas. Po 4. put. Vlaga 0.
440 kg Syngenta Minerva. 1440 kg. Mi smo malo pobegli u hladovinu, Vanja i ja, a sada moramo ići tamo da upišemo stanje. Mirela ide i kipuje. Uglavnom u gornjem domu Korani i Mika mere i vlagu, kažu da su vlage izuzetno male, 8-9%, tako da su ovdje ogromni gubici zato što nije na vreme skidano. Ali šta da radimo, uglavnom, evo, kipujemo i ovaj kod nas 5. hibrid. To bi trebalo da je MAS 582, pa ćemo da vidimo kakvi su rezultati. Evo vidite, MAS 582, 1682 kg, to je negde oko 9,6 tona po hektaru, tako da je to izvanredno. Goran će se obradovati. Odlično. Sada smo skoro napunili sa 5 hibrida ovu prvu prikolicu moju. Sad ćemo da vidimo šta ćemo, da više neće moći da stane, tako da ću ja najvjerovatnije morati sad da se pomeram i nadam se da ćemo Vanja i ja to uspjeti da izvedemo, zato što vage ove hoće da klize i teško je podesiti. Evo stiže Mire sa masom. Na vagi je 0. Sad ćemo da vidimo, Gorane, kako ide kod tebe. Vidjet ćemo. Kila. Gorane, nemoj da stojiš na vagi. Ovdje sam. Ovdje si, ja. Evo, 1700 kila. Znači, 448G, 1700 kilograma ravno. Sada radimo 10. hibrid Lidea Izli, a tamo imamo problem na gornjem kraju, u gornjem domu, kod ona dva stručnjaka, Gorana i Mike, pošto su njima zmajevke skoro pune, u drugoj možda stane još 2,5 tone, tako da ja sad pokušavam napraviti neku kombinaciju. Ovaj Lidea će biti iskipan kod mene, onda ćemo preskočiti, ima još 3 hibrida koji izgledaju dobro, pa ćemo raditi Kotobanj 57-60 i Kotobanjac kod Mike, da bi stalo, pošto ta dva izgledaju baš loše i mislim da neće zajedno imati više od 2,5 tone, tako da uspemo da uklopimo, onda će ovo resto stati kod mene u drugu pronarku. Moramo da se snalazimo. Uglavnom, objasnit ću Miretu kako ćemo to da izvedemo. Znači, ništa, nema veze i vi ćete vidjeti na snimku, znači nema nikakve mućke, samo preskačemo 3 hibrida da bismo mogli da što više spakujemo u prikolice. Mire, Lidea Izli. Ovo ima lepo curi. Evo Mire, tu sam odvojio ovaj hibrid, to je NS 5760. Rekao sam vam zbog čega.
I za sada izgleda prisustvujemo najvećem iznenađenju dana. Lidea izli 1722 kg. Ovo je za mene ogromno iznenađenje. 9,8. Da, ovo je, nisam očekivao ovo. Očekivao sam da će biti negde u sredini, međutim bit će izgleda u top 5 hibrida. Uglavnom, nastavljamo sada radi Mire Novosadski, meni će vraćati ove bolje, a posle će, sljedeći je Kotobanjac, pa ćemo da vidimo šta će tu vaga da kaže. Sad njemu teraš s ove strane. Ovaj ovdje prvi do džoke. Evo ga. Sredim gdje gore. Aha. Jesi uzeo? Samo Goran da uzmem vlagu, pa ćemo izmeriti. Jes. 755 kila. Novosadski 57-60, to je onaj što je bio najlošiji do Kotobanjca. 755 kg i vlaga je 8,1. 8,1. Evo ga, Mire stiže sa Lidea Zumajom, sad ćemo da vidimo da li će i taj. I to je, znači, Lidein hibrid, znači, ovaj izli je jako prijatno iznenadio, sad ćemo da vidimo šta će Azumaja da kaže. Što se tiče ovog 57-60, bio je očajan. Koliko je imao 57-60? 755 kg, 4,3 po hektaru, propast, eto. Vidite da ću izgleda pogoditi prognozu da će to biti u top 2 najgore hibrida. Ovaj još bolji bo. Ovaj na drugom mjestu. 1742 izli Lidea, prijatno iznenadila. Sada Mire radi Kotobanjac. Sada ceo ovaj ogled radimo zbog ovog fantastičnog Kotobanjca i sad ćemo vidjeti koji će rezultat biti. Evo stiže Mire sa čuvenim Kotobanjcem. Nama je pripala ta čast da mi merimo Kotobanjac. To vas vjerovatno sve najviše zanima, koliko će on da vagne. Evo ga Mire završava. Vaga je na nuli. I sad ćemo da vidimo šta kaže favorit svim pratiocima. Ajde Miro, už naterati ne ide. Sad ćemo da vidimo koja je vlaga, samo da aparat izračuna. 1005 kg, Kotobanjac je potukao ovaj NS. 9,9 vlaga. I evo narode, desila se radosna jedna vest. Imam Kotobanjac smo izmerili i Kotobanjac je vagnuo
5 kila. To je po hektaru. Da, tako da je potukao dosta, ovaj i preko 6 tona je. 5,7. 5,7 tona po hektaru. Jel sigurno 1005, da nije 1055 bilo? 1005. 1005, jel? Meni čini da, ko da je rekao 1055, dobro. Ajno, zavim. Proverit ćemo. Uglavnom, u svakom slučaju, Kotobanjac nije razočarao. Rekao sam, ovaj NS 5060, to je neko smeće. To su oni nešto pokupili sa patosa i prodali u vreću. Uglavnom, nastavljamo. Evo sada Mire radi ovaj RVA Lextor Duo. Pa ćemo da vidimo njegove rezultate. Uglavnom, za sad Kotobanjac je najprijatnije iznenađenje uz ove Lidejine hibride. Evo, sklapamo vagu. Mi smo puni. Miretu je ostalo sad kad istara ovaj jedan, drugi, 3, 4, ja mislim još hibrida, ali to će vam Rajko objasniti. Ovo je puna zmajaka, ovo je puna. Ovo ostalo će sve kod Radoslava u Pronarku, pošto kod mene je bila izolacija, tako da ja sam prvi natovaren, a i manje su prikolice. Idemo sad tamo dole kod njih pa ćemo da vidimo ostale rezultate. Evo ga Mire, završio je Lextor Duo. To sam hteo, ubacio sam namjerno jedan Duo hibrid da znamo, eto čisto da ga uporedimo sa konvencionalnim hibridima, kako će se on izboriti sa njima. Sada smo se svi skupili na ovoj strani. Naravno, odmah neko zove, sve masne ruke. Mika je došao ovamo sa punim prikolicama, Mire radi ovaj NS 3/4, ostaju nam desno BC Pajdaš i ZP 388 i to je to što se tiče ogleda. Nadam se da će sve stati u ove prikolice, da bi mogli lepo to sve da izmerimo i krajnje rezultate ćete vidjeti kasnije. I evo ga stiže Mire sa 3/4. Sada imam tremu da vidim kako ovaj 3/4 platio. Ovakvu tremu nisam imao nikad sam se ženio. Sad ovo da vidim šta je. Ja gađam nek 1200 kila da imam maksimalno. Da je jedva Kotobanjca potuku. Sad ćemo da vidimo šta kaže vaga. Vaga kaže... I nismo poništili. Dobro, oduzmi. Lextor Duo. Jao, Kotobanjac je potuku i ovog. Čekaj. Nažalost nismo uspeli, nismo poništili vagu, ostao nam je zadnji Lextor Duo 1448, znači moramo oduzeti i Kotobanjac je potukao oba NS hibrida 958, vidite ovo, Kotobanjac je iznenadio sve, to je neverovatan, znači gotovi su i dekalbi i svi ovi ostali, samo se Kotobanjci seju. Kotobanjac na izvrsnom 16. mjestu, čovječe, ja sam prognozio 17, ne mogu da verujem, sam pogrešio. Fantazije. To je Lextor, jeli? Šta? Ne, to je 3/4. Ne, to je 3/4. 950 nešto. 858. Ne, 958. 858. Ne, nije dobro. Oduzmi 2410 minus 1448. To sam i upisala, Pa čovječ. nisi dobro, bre. 100%. 900. Da, nemoj me zezat, pa imao sam dvojku iz matematike. 900. Malo pojačano za 3 broja. Izvanredni NS hibridi, doma sejimo domaće. 950. Novosadski hibridi nastavljaju borbu 5,4. protiv hiperprodukcije, nikad vam neće puno roditi, neće biti problema da budu zauzeti silosi izvanredno. Šta si smiješ? Imaće cenu, dobro. Koje je ovo promašaj, ovi NS. Lebac ti jebem. Manji rod, bolja cena. Pa da, jest. Pa kad bi svi to sejali, da, ukoliko bi svi ceo svet sejao njih, stvarno bi značajno to bilo.
Mi se smijemo, Vanji nije smiješno, ona njoj su omiljeni, iako radi za Bayer, njoj su omiljeni NS hibridi i ne može da veruje. Toliko se razočarao ove prinose. Sve će biti da kuši. I evo ga, DC, Pajdaš, predzadnji hibrid, Mirela stiže, jel nulirano, jes? Da vidimo kako je Pajdaš prošao. 1408. Šta sam ti rekao? Ja rekao 1400, gledaj. 1408 Pajdaš. U decimalu greje. Pogodio sam jedno 12 hibrida, ovo je sam neki katastrofalno promašio, ali što da radim? 8 tona po hektaru Pajdaš i ostaje ZP388. Moja prognoza je da će i on pasti ispod ovog fantastičnog kotobanjca koji je sada, mislim, opravdao je očekivanja i pokazao je da su precijenjeni hibridi. Posle puno muke Mire je završio ovaj ZP, bilo je dosta problema, izgleda se lomi iznad klipa, ovako pucaju stabljike, trule su i onda Od hladnog soka i leža. Ima. Evo rezultat ZP388. Ipak nije ga uspio da pobedi Kotobanjac, razočarenje veliko za mene. Ali šta da radim? 296, ja sam napisala. Uglavnom, evo vidite, posle ću vam ih poređati po prinosu i izračunat ćemo, pošto ipak na kraju Goran i Mika su merili vlage, pa ćemo upisati vlage, upisat ćemo JUS i upisat ću sa strane koliki su gubici zbog toga što nismo na 14% vlage skidali. Nažalost, previše smo sačekali i osušilo se baš preterano. Uglavnom, nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo. Meni je ovo bio jedan od najboljih ogleda u životu i najinteresantnijih. Ovo uzbuđenje koje sam doživeo kad smo skidali ovaj NS, kako se zove, 57-60, to najveće đubre koje sam ikad video od svih hibrida. Ostalo je još 8 brazda, ne može više da stane u prikolice, tako da teramo, znači bit će tu negdje oko 36 tona i ovi 8 brazda bilo bi oko 2 tone, znači 38 tona na 4 hektara. Šta je tu je? Nešto preko 9 tona po hektaru, zadovoljan sam. Za ovu godinu odlično. Ovdje vidite rezultate mikro-makro ogleda. Dočekali smo konačno da se to uradi, da se izmeri. Bilo je i prijatnih i neprijatnih iznenađenja, to ste čuli tokom videa. Ovdje hoću da se zahvalim na saradnji Nemanji Radoviću iz poljoprivredne apoteke Agrasi, zahvaljujući kome smo uspjeli da uradimo ovaj ogled. On je bio sponzor ogleda, naravno i ove firme koje su učestvovale u ogledu, zahvaljujem se i njima. Inače, eto sad jedna mala reklama za njega. Ako vam bilo šta treba vezano za poljoprivredu, seme, hemija, javite se u poljoprivrednu apoteku Agrasi. Ovdje ćemo ostaviti gore njihov logo i broj telefona. Nastavljamo saradnju, nadamo se da ćemo ovaj mikro-makro ogled još 2 godine raditi da bismo imali prave rezultate u različitim uslovima. Vanja, zahvaljujem ti se uopšte na učešću u ovim ogledima i hteo bih malo da iskomentariš rezultate i da li si zadovoljna sa rezultatima tvojih hibrida na mom mikro-makro ogledu. Evo, pozdrav svima. Moraš glasnije. Pozdrav svima i od mene. Što se tiče ovog velikog ogleda, hvala tebi što si ga napravio i što si imao volje to da radiš. Što se tiče 50-75, to je bio favorit kad smo pričali da će da pobedi na ogledu. Jedino što nas je iznenadio 50-68, pošto on kod tebe na parcelama davao izvanredne rezultate, to ova godina jednostavno nije godina za njega. Ali opet je prinos i tekako dobar za ovakvu godinu. Što se tiče ostale
konkurencije, ne znam da li bi to sad ja trebala da komentarišem. Ne moraš. Ili da pitate druge kolege. Dobro, hvala što se tog tiče. Još samo bih htio da te pitam, što se tiče drugih vaših ogleda na drugim lokacijama, da li je bilo nekih iznenađenja, prijatnih, neprijatnih, tvoja saznanja, da li to smeš da podeliš sa nama? Pa mogu, evo, počeli smo da skidamo oglede prošle nedelje, skinuto jedno 4 ogleda. Za sada po meni iznenađenje 4897, prošle godine mi onako u ogledima bio je uvek među prva 3, ali nikad mi nije odskočio na prvo mesto. Ove godine već imam 3 ogleda na kojima se pokazao kao pobednik. Novi hibrid koji smo imali u prodaju ove godine, 5016, se jako dobro pokazao i u ogledima i na poljoprivrednim parcelama kod naših proizvođača. Takođe 5092, 5075 standardno dobri hibridi u Sremu, tako da ja tu ništa ne bih menjala. Takođe ove godine hibrid koji je iskočio je 4712, ali eto on je prošle godine imao nekih manjih problema sa stablom. Ove godine se to nije izrazilo čak ni u delovima gde je bilo vetra i davao je izuzetno dobre prinose, tako da eto možda treba malo i obratiti pažnju na njega. Ništa, hvala Vanja i nadam se da nastavljamo saradnju i što se tiče ogleda i što se tiče proizvodnje. Naravno, uvek. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo u sledećem klipu. Pozdrav!